Tô vendo, menina. Alô? Zero. Zero. Kako šta radim? Zalivam vodu i šiljim ovas. Kako šta radim? Radim nešto, zar znam da ti ide na braja? Ja. Dobro, slušaj. Slušam neku emisiju, brate, mili, na nekom, od ovim, na radio stanici, na nekim od, ne znam koji kanal, ali sa malo muzike, znaš, ono što pričaju, znaš, to umirujuće deluje neki put. A sad se iznervirala, ali nisam čula koja osnovna škola. Sve u svemu, nastavni kadar iz te škole kaže, online nastava je ekstra. I to je, kaže, budućnost. I sad mi, kaže, decu treba da učimo kako da se, kaže, kako da rešavaju svakodnevne probleme i probleme iz njihove struke, znači da ih kanališe striktno, da ništa ne znaju. Kaže, zašto da ih učimo nepotrebnim informacijama, kaže, kad to sve ima na Google-u. Pa ljudi, čudi, čekaj, čekaj. Ja to zovem kontraevolucija. U toku je kontraevolucija. Jebo online nastavu. Kako će hirurg online da me operiše, brate, jebote? Kako će neurolog online da me pregleda? Ma može kurac. Ma može kurac. Da. Ili internista, on me odande pita, on me odande pita, ajde pritisni želudac, jel ga osjećaš 2 cm ili 1 cm? Ma nemoj da me zajebavaš sad i ti. Ma zajebavaš. Nemoj da pričaš bez veze, ko Boga te molim. Ne može. Nema šanse. On, ja kad dođem kod lekara, on meni mora pod jedan da izmeri pritisak, da pogleda puls, da mi pogleda boju kože, boju očiju, da pogleda ovako, da se izbečim, gušu da mi pogleda, kako ću ja to da, kako će on to online da mi pogleda? Nemojte da me zajebavate, ljudi, molim vas. E. I sve propade što je malo i što je privatno, što običan čovjek drži male radnje, frizeraj i to sve propada, jebote. Rade ovi veliki sistemi, kao što su Lidl i Maxi, to sve ide napolje, te pare idu. Pa idu. Pa idu sve napolje, a u pičku materinu, bre, smučio mi se, bre, više život, bre. Neko se smislio da napravi, da se umeša u evoluciju ljudsku i napravio je kontraevoluciju. Eto, to se radi, o tome se radi. Ma neću da razgovaram uopšte o tome. To su gluposti. Pa nisam netolerantna, brate, nisam netolerantna, nego kad je nešto glupo, ono je glupo. Kad je nešto nenormalno, ono je nenormalno. Nova normalnost. Ma jebi se i ti, nova normalnost. Aj, zdravo. Idi pa budi novo normalno.